današnjoj epizodi sam odlučio da pravim rudnik. Pogledajte šta, treba mi armor, treba mi alat, treba mi da napredujem u ovom preživljavanju, da ne mogu samo da stojim i ne pomičem se i ništa ne radim. Tako da možemo da počnemo sa klipom. I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu Kerman23. Danas, kao što vidite, danas igramo Minecraft preživljavanje. I da, hvala vam na velikoj podršci. Naspram nakon, jer imamo 60 suba, pogledajte koliko pregleda imamo na klipu. To je ekstra. Znači, to je ekstra. I to mi motivisalo da snimim drugu epizodu Minecraft preživljavanja. O da, jeste. O da. Odlučio sam da pravimo negde rudnik i da idem ja da kopam. Zapravo, ja sam zaboravio da imamo veći rudnik. Okej, uzet ću ovaj kol jer mi treba. Nije zbog druga. Okej, ovdje je iron. Jel ima? Nema. Aha. Evo ga, napokon. Prvi iron. Koji sam ikad dobio. Znači, dva komada. Čekaj malo. Jel nisam već bio dobio iron nešto? 4. Oho, imat ću za 3 pikeksa. Za 2, dobro. A fuck, fali mi jedan iron za 2 pikeksa. A, ne. Da li će ovo biti moja prva smrt? Neće. Ovdje zapravo... Aha, jednog iron. Sad bukvalno moram da skupljam svaki iron, a daj da vidim prvo ili ima negdje na pod. Da ja osvjetlim prvo pod pa lako onda za gore. Nemam ni zemlju, nemam ništa, nisam stekovan. Da idem da uzmem onaj iron tamo. A gdje je tačno iron? Aha. O, ne! Ne, pao sam i sad opet penji se gore. O, lapis! Lapis! Nisam ga očekivao ovako visoko. Tako, daj mi ti ovaj jedan iron. Oho, gle šta irone imamo. Vidim coal. Koliko imamo, 16 coala. I jao. Oho, ima i na vamo rudnik. Može. E, ima sutra malo. Ugalj, odgovara. Vodena pećina. Šta smo rekli u prošloj epizodi? A, da je vodeni rudnik, tamo ja ne idem. Vodeni rudnik je najgori rudnik koji možete da idete. Tako je. Ali sam ovo brzinski morao da pregledam. Ne znam da li možemo još negdje da vidimo nešto. Ne verujem, ali vredi pokušati. Čekaj, ja sam izašao ovamo, a bio sam ovdje. Aha, ima smisla. Mogu bi stvarno da započnem neki svoj rudnik ovdje dole. Otprilike da idemo do levela gdje se možda nađu dijamanti. Ali trebat će mi jako, jako... Oh fuck. Trebat će mi jako, jako puno pikeksa da dođemo do levela gdje su dijamanti. Ili bi jednostavno mogao da napravim neki, pošto sad imamo ipak kantu, i mogu da napravim lift. Baš ovdje mogu da napravim ovako. Ono nije mnogo veliko, ne 3 nešto, bukvalno mi samo treba lift na dole. 4, 5, tako. I sad idemo dole, do levela gdje možda budu dijamanti. Bukvalno sam uskočio dole i sjetio se da nemam kantu. Lele, koliko bi se ja ispalio samo da sam otišao dole bez kantu. 2, 3. Direkt mi je puku pikeks ispred ovo. Oho, daj iron. Daj iron da pokupimo sad kad ga već imamo u ponudi, što ga ne bi uzeli. Idemo ovako. Oho, direkt na coal. Taman si mi ti trebao, ko budaličama. 1, 2... Okej, sad kad smo skontali da smo pali negde, ne znam ni ja gde. E sad idemo da nađemo svoj prvi dijamant. Već je krenula horda zombija. Ujedno nam je cilj da nađemo i što više irona za armor. Da imam za sve iron toolove i da imam za armor. Glavni nam je cilj dijamanti za ovu epizodu. A za sljedeću epizodu vjerojatno ćemo nešto da pravimo gore. Da li je moguće da volki je rudnik, a nigdje dijamanta? Oho! 3 skeletona! 3 skeletona, druže! 4! 5! U pičku materinu, ne! 6! Pa gdje sam ja ovo otišao? Ne. Ovdje sam negdje umro od prilike. Da, anyhajte mi.
Eno ih, hajte mi. A sad imam milion zombija, bukvalno se zamenili. A ti si skeleton i došli zombi. Molim te da nema više skeletona, molim te, eno ga skeleton. Dijamanti, prvi dijamanti. Dijamanti, ovo će mi trebati za thumbnail. I preskočio sam ih hladno, otišao sam da osvjetljavam dalje. Kao slikao sam ih, ajde dalje. Bravo ja. 23 irona, fali mi još samo 2 irona da budem full, da mogu da budem full iron. Aha. Evo ga zadnji bljesak nade. Čekaj, dakle ovo svjetli ako... Čekaj malo. Ako ja sad ovo uzmem i s ovim idem u ruku. Ovako. Jel to znači da ja sebi osvjetljavam put? Ja mislim da znači. Gle, šta je irona? Dobro, bar znam da neću ispod sebe lavu da stavim jer... Leva ruka služi kao kad nemaš šta da staviš u desno. Ja ovo... Ovom trenutku ovako. Dijamanti! Dijamanti bili! O moj bože! I to! To, to! O, gle, šta su dijamanti? Gledaj! Sedam dijamanata! Sedam dijamanata, alo ljudi, imam za pickaxe! Imam da idem u end, imam u nether da ovo, da upgradeamo... Ovo, kako se zove... Pickaxe, da ga upgradeamo na dijamantski, da ga enchantujemo, full enchant. A da, jedino što mi fali jeste koža. A da, to ćemo da pravimo u sljedeću, znači imamo ideje šta da pravimo za sljedeći klip. Gledaj šta je irona! Imam stack i 9 komada. Ovo ću samo da... Nabuđim ovako da stavim... Da se peče. Ovo ovako i vidimo se kad se ovo ispeče. Da istražim... Dijamanti, još dijamante, još! To! Imam 8 dijamanta napokon. Jer gledaj šta mobova ima, druže, odakle vas je toliko? Odakle ste se nakotili toliko? Jedan dijamant, još jedan, dobar je. Gdje je ona rupa odakle sam došao? Nije ovamo, sigurno. Na vamo je negdje. E, mora pored one lave tamo. Oho, evo ga okean. Runik je direkt ispod moje... Nije ispod moje kuće. Eno ga selo. O, pa runik nije ni daleko. 29... To. Stavit ću ovako, stavit ću ovako i možemo da završavamo klip. Tako da, ja se nadam da vam se sviđa klip. Ako jeste, podržite ga lajkom i subscribe-om. Napokon smo našli dijamante, napokon smo našli tonu irona i napokon smo full iron. Tako da, spremni smo da gradimo oko kući. I da pravimo nether portali i nether stvari i da se polako širimo ovdje oko ovog. Tako da, ako vam sviđa klip, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u budućnosti. I to je sutra u 8 sati ili 9. Pozdrav!